Znamo za teniski turnir u Londonu, Wimbledon, kao najprestižniji na svetu. A imamo i mi ovde jedan u Srbiji, srpski Wimbledon, kako smo ga nazvali. Prvi teren u Srbiji sa travnatom podlogom. O čemu se zapravo radi, slušamo od našeg gosta, Dejana Vasića. Dejane, dobro jutro. Čitali smo mnogo o tvom turniru, o tvom terenu i da krenemo prvo od toga kako si došao na ideju da napraviš takav teren, s obzirom da baš ovo i nisu neki uslovi za održavanje tako kvalitetne trave. Kako i na koji način si uspeo uopšte da sve to organizuješ, da izgleda tako dobro? Pre svega dobro jutro vama i svih gledalcima Sport kluba. 2019. godine sve je počelo tim, Novak Đoković je dolazio u Prnjavor, otvorio vrtić, njegova fondacija, to je, ako se ne varam, najveći vrtić koji je Novak uradio i donirao u Srbiji. Dolazio na otvaranje posle onog finala Australian Opena, te je pobedio Rafu, možda jedan od najboljih mečeva njegove u karijeri. I nakon toga bio jedan neuređeni prostor vrtića i djeca su počela da skupljaju, udaraju lopticu i ja sam došao na ideju, nismo da kažem imali nekih financija u tom momentu i preuredili smo teren i napravili, da kažem, 2019. prvi turnir za decu, a kome je učestvovalo 36 mališana. Nije to bilo kao sada profesionalno, ali smo se trudili da pre svega decu aktiviramo da se bave sportom, u tom slučaju tenisom. I nakon toga Novak nas je ugostio 3 puta u njegovom teniskom centru i od tada je sve krenulo, da kažem, evo sada nakon 5 godina potajno u sebi sam priželjkivao ovo što se sada desilo, a to je da dovedemo teren do nekih, da kažem, situacije da mogu i profesionalci njemu da treniraju. Eto, imali smo već poslednje 3 godine, svi naši juniori koji igraju Wimbledon treniraju kod nas na terenu. Zaista je teško bilo u početku napraviti travnati teren, to je bilo, da kažem, nepoznato za sve u našoj zemlji. Morali smo sve da radimo iz početka i da se trudimo mnogo više nego, da kažem, da je neka druga podloga u pitanju. I uspeli smo i uradili smo kompletnu infrastrukturu, tribine sa 200 sedećih mesta, uradili smo travnatu podlogu, da kažem, ona u početkom juna je već spremna za korišćenje da bi mogli naši igrači da se spremaju za Wimbledon. I evo, ove godine odlučio sam da zajedno sa mojim, da kažem, ljudima u klubu da napravimo srpski Wimbledon i uspeli smo u, da kažem, 3 kategorije: crveni, narandžasti i zeleni nivo. Ko u tenisu, on zna o čemu govorim, a ko nije, to je turnir za decu od 5 do 10 godina u sve 3 kategorije, posebno su igrali devojčice, dečaci. Ovaj turnir je drugačiji bio po tome jer prvi put su imali priliku da stanu na travnatu podlogu da igraju, zaista svima je bilo neverovatno i čudno i verujte, na kraju turnira deca su otišla kući, oni koji su izgubili plakali su, ali su na kraju pitali kada će ponovo da bude. Ovo je nešto, neka prekretnica za dalje. Turnir nije samo, da kažem, kao turnir za decu koji je uobičajen u našoj zemlji, ne, nego na turniru postoje akreditacije, kompletan hospitality, trofeji su specijalno izrađeni, što možete vidjeti na fotografijama i video snimcima, specijalno izrađeni za ovaj turnir, tako da kompletno je potrebno u beloj opremi igrati na turniru. Trudili smo se, eto, da i svi su ispoštovali, zaista nešto nevjerovatno, da eto, prvi put, ako se ne varam, mislim da je prvi put poznavaoci tenisa koji su stariji od mene i koji znaju bolje, oni su rekli da je to prvi put da je održan jedan turnir na ovom nivou na travnate podlozi u našoj zemlji. Sada mi imamo neke ambicije za naredni period gde ćemo se truditi da podignemo na viši nivo. Dobili smo i mnogo pitanja da li će turnir biti do 12 i 14 godina, jer zaista ovo je napravilo veliko euforiju. Preko 80 takmičara za 4 dana, preko 120 mečeva, ali to su zaista jaka konkurencija. Najbolje rangirani teniseri u našoj zemlji, bilo je tenisera iz inostranstva koji su igrali na našem turniru i nešto novo za nas i drago mi da smo uspeli da izguramo prvi turnir, a sledeće godine mislim da će biti mnogo više takmičara, jer neki, da kažem, i nisu imali informaciju
nisu se na vrijeme prijavili i tako dalje, ali zaista potrudili smo se i ceremonija dodjele trofeja koju možete vidite, eto potrudili smo se da deci ukažemo čast i poštovanje, jer to su neki predprofesionalci, ovo su djeca koja su top 15 u Srbiji u njihovim uzrastima, tako da bilo i djeci iz inostranstva i smatram da to sam i rekao više puta i njima sam rekao, pre svega im čestitam na tome fair play, zaista su čestitali jedni drugima posle mečeva, nije bilo nikakvih problema, roditelji su oduševljeno gledali mečeve, sve ovo nešto novo za njih, travnata podloga, ali ono što moram da napomenem jeste 40 stepeni, na visokoj temperaturi su igrali mečeve i zaista svaka im čast kako su to izneli, nije se osjetilo nijednog trenutka, niko se požalio nije, tako da velika euforija vladala u našoj zemlji što se tiče sad srpskog Wimbledona i nastavit ćemo da kažem dalje, naredne godine imamo još mnogo planova da poboljšamo i podignemo na viši nivo, tako da eto to je što se tiče za prve godine. Dobro, to je svakako veliki uspeh za sve koji su učestvovali na ovom turniru, ali jedan podstrek za sve vas koji ste uključeni u kompletnu organizaciju da na sledećem tom turniru budete još bolji. Ono što me zanima, kako i na koji način uspevate da održavate teren, s obzirom, rekao da nismo mi baš neko podneblje koje na kom može da uspeva ta engleska trava. Znamo da Wimbledon onog trenutka kad se završi kreće priprema za narednih godinu dana i sve to što nas očekuje od tog narednog turnira, ali u vašem slučaju to izgleda kako? Šta je sve potrebno da bi ta trava bila u tako dobrom stanju? Tako je, ja sam bio, da kažem, bio 2019. u ovoj priči i kontaktirao sam ljude koji su stručnjaci za hortikulturu i za travnate terene i iskreno da vam budem, niko nije želeo da prihvati da radi travnati teren jer trava je 8 mm i većinom su to, da kažem, ta trava koju smo radili, morali sve iz početka da se radi, morali smo da travnati teren, da jako je zahtevna i teška priprema. Ono što moram da kažem, do samog održavanja i do same te igre na terenu je jako zahtevno i teško. Priprema se, kao što ste rekli, godinu dana, a možda imamo, pa sigurno nekih 30-ak dana je imamo u toku godine i to je zaista, evo sada smo produžili malo, pokušavali smo sve načine da oporavimo teren da bi mogli da održimo taj srpski Wimbledon, jer juniori, kako sam rekao, juniori treniraju na početku junu i malo se potroši taj teren, ne može on da traje više od 2 sedmice u nekom, da kažem, perfektnom stanju. Nakon toga su veliki napori da se teren oporavi. Ono što moram da kažem, travu koju koristimo, engleska ta trava koja je za teniske terene, razgovarali smo sa stručnjacima, nismo mi, da kažem, nemamo tu klimu da ta trava može da opstane i onda smo koristili nemačku travu sa Hamburga, ATP Hamburga i koristili smo i odlično se pokazalo, to smo, da kažem, eksperimentisali prvu godinu i odlično se pokazala i nismo je menjali do sada i ovo je trava za travnate terene, tako da morate zaista veliki napor da ulažete, 4 do 5 ljudi svakodnevno održava travnati teren gde to mora da bude sve spremno u svakom momentu za igru, jer sada posle ovoga, da kažem, i kada me Novak dolazio i naši teniseri, juniori, posle ovoga je napravilo zaista euforiju u našem klubu ovde i sada je to nekom drugom, nismo očekivali toliko euforiju kao i za ovaj turnir i sada to morate, da kažem, podignete sve na viši nivo jer to obavezuje sve ovo do sada što smo radili, ali iskren da budem, potajno smo priželjkivali smo potajno da može ovako nešto da se desi, ali je trebalo više vremena i eto sada, da kažem, nakon 5 godina uspeli smo da napravimo i teren je zaista perfektan gde nema nikakvih problema ni sa odskokom loptice i tako dalje, to što je najbitnije. Igrači dobijaju kompletan efekat na travnatoj podlozi. Ono za šta su mnogi pitaju, to je na koji način se održava i koliko mora, on uvek mora da ima travnati teren da bi dobili taj efekat odskoka loptice, nekih 5 do 10% vlažnosti u sebi. Tako da loptice koje koristimo, znate i sami, Slazenger loptice moraju da se čuvaju na 20 stepeni što dodatno otežava sve da bi igra na travnatoj podlozi. Za decu ne postoje ovde kod nas, ne proizvode se loptice za travnati teren,
tako da igramo standardnim loptama. A što se tiče juniora, oni igraju sa Slazenger loptama koji im koriste i na Wimbledonu. Evo da kažem, pokazali su još neki proizvođači kao približan efekat na travnatom terenu, pokazalo se dobro, tako da mislim da imamo ambicije proširenja u narednom periodu još travnatih terena. Ono što moram da napomenem, travnati teren se zvanično zove centralni teren Novak Đoković, zna zahvalnosti za sve što je radio za nas, našu zemlju i uspeli smo, evo mi imamo ovdje školu tenisa koja trenira na travnatom terenu, 50 djece iz 11 okolnih mjesta, mi smo mjesto od 3000 stanovnika, dolaze nam iz okolnih gradova na tenis i da kažem eto jedna zdrava priča gdje se trudimo da djecu najviše animiramo da se bave sportom i to je, svi u klubu radimo volonterski i to nam je da kažem neki, pa ajde sada mogu slobodno da kažem, ozbiljniji profesionalni hobi nego što smo očekivali u ovom momentu. Dene, rekao si koliko je teško da se teren održava, da 5 ljudi svakodnevno moraju da rade, jel to sve baš isto izgleda kao na Wimbledonu, na primjer, mene zanima, na primjer, da li postoje one preslake kad počne da pada kiša, da li tako mora recimo da se održava teren kad nema tenisa na njemu, ako možeš još neke te pojedinosti o održavanju terena da nam može. Što se tiče preslaka, tek smo ih nabavili ove godine, preslake su, da kažem, jako nisam očekivao da je toliko zahtjevna. Preslaka ne može da stoji dugo na terenu, ne može dugo zbog travnate podloge. Ako ste primetili ove godine da na Wimbledonu svaki teren koji je, da kažem, za vreme kiše naduvan je kao balon i ne može preslaka dugo da stoji jer može da ošteti travu i može da stvori kontraefekat. Jer je trava jako osjetljiva za te stvari. To ceradno platno koje se koristi može da bude nekih sat vremena, preko toga nije preporučljivo jer počinje da onda može da ošteti travu. Tako da sve ovo dodatno zahteva svaki dan, da kažem, od ranih jutarnjih časova do večernjih se teren održava i do kasnih večernjih časova jer vi morate njega da spremite ujutru za igru, što nije ni malo lako. Usputno da kažem, što se tiče same podloge, svake godine se obnavlja. Evo, znači na kraju sezone, sada neki pitaju šta je kraj sezone. Kraj sezone je već posle Wimbledona. Sada mi produžimo još nekih mjesec i po dana da mogu deca da igraju. To nije nikakav problem za decu od 5 do 10 godina da igraju na travnatom terenu. Oni ne potroše mnogo teren, međutim ovo što sam vidio sada na turniru, baš su ga potrošili i drago mi, igrao se odličan tenis, dugi mečevi i na kraju sezone teren se, kompletna se travnata podloga uništava, priprema se za narednu sezonu i što je zaista, verujte, to je neki, da kažemo, to je ključno značaj za narednu sezonu. Mi to već radimo, evo uskoro za nekih nekoliko dana moramo da uništimo kompletnu travnatu podlogu da bi je spremili za narednu sezonu i sada da vam kažem, već smo 5 godina u ovoj priči, poslednje 3 godine na ovom nivou, baš višem nivou što se tiče travnatog terena i evo, već smo, da kažem, nekako navikli, jeste nam teško, nije lako, ali smo nekako navikli, već smo ustalili priču kompletnu. Trava mora da se, ta prehrana koju ne postoji u našoj zemlji za teniske terene, za tu travu, i ta prehrana koju koristimo, sve moramo iz inostranstva da nabavljamo, sve moramo da uzimamo tamo, pa da ne pričamo od pratećeg materijala kompletno za održavanje terena, ništa ovdje nije bilo, sve smo morali ili da pravimo ili da uzimamo u inostranstvu i tamo zaista teško pronađete, ali preko prijatelja, preko ljudi koji su u tenisu smo uspjeli da pronađemo i to nam je pomoglo da dodatno da olakšamo sebi. Teren posjeduje kompletan automatski sistem za navodnjavanje što zaista na ovom nivou mora da posjeduje, tako da svaki dan morate da ga navodnjavate i postoji da kažem aparat koji meri vlažnost i tako da ne možete ništa da pogrešite i što se tiče terena svaki dan morate da ga održavate, pa sigurno pred korišćenje 2 sata, posle korišćenja 3-4 sata, tako da nije lako i na kraju eto uspeli smo i dodatno da kažem ne postoje kod nas, jedva smo uspjeli da pronađemo i za šišanje trave, 8 mm ne postoji kod nas nigdje, onda smo morali dodatno da pravimo sve, kažem vam, sve smo morali dodatno
da pravimo za travnati teren, ništa nismo mogli da kupimo negdje, u Srbiji ne postoji ništa što se tiče travnatih terena i uspeli smo nekako, drago mi je, i tu infrastrukturu, tribine gdje ljudi mogu nesmetano da gledaju teniske mečeve i to mi je drago zbog toga. Mislim da nadam se u narednom periodu teren isto na odličnoj lokaciji, kompletno za decu jedan užitak, a i za odrasle, zaista dosta ljudi dolazi od početka jula do kraja, da kažem, avgusta, nama je teren prepun i terminima i ono što moram da kažem, za decu je besplatan termin, deca ne plaćaju ništa, tako da eto, i mislim da pokušamo da eto, na neki način olakšamo, deca ne plaćaju ništa, a što se tiče ostalih i verujte i ove godine, mislim nemamo ništa sad određeno, da li nešto, ko želi može slobodno, otvorenih smo, što kaže, otvorenog srca, dođe da igra tenis, proba da igra na travnatnom terenu i svima u početku čudno, a posle, verujte, mnogo više dolaze i eto, sa svih krajeva Srbije, inostranstva su dolazili ljudi, da kažem, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, svih okolnih naših država da igraju tenis na travi. Ja sada ne znam, ne bih želeo da kažem, dam neku dezinformaciju, možda postoji još negdje travnati teren, ali ja nisam čuo, iskreno da budem, da li postoji na tom nekom nivou gdje su sve po propisima kao na Wimbledonu. Ovdje kod nas, da kažem, na Balkanu i u Srbiji. To je svakako jedan zahtevan proces koji zahteva i mnogo vremena, mnogo posvećenosti, mnogo ljubavi, ali rezultiralo je tim turnirima koje smo pomenuli na početku. Svakako ovo je jedna lepa priča koja će se razvijeti u nastavku i eto, vrata sport kluba su za taj srpski Wimbledon uvek otvorena i uvek smo za to da promovišemo tako dobre priče, gde će sigurno iz tog jednog turnira kasnije stasati neki novi Novak, neka nova Jelena, Ana i verujem da će to u budućnosti biti još onako aktuelnije. Svakako, Dejane, hvala mnogo na ovom uključenju i eto, u narednim mesecima ćemo sigurno pričati još mnogo to o srpskom Wimbledonu, ukoliko što još bude zanimljivo. Samo moram da napomenem na kraju da sport klub, za ljude koji ne znaju, sport klub i kompanija, da kažem SBB i sport klub su prvi promovisali tu priču 2019. godine, kada, da kažem, ajde, niko nas nije shvatio za neke ozbiljne stvari da ćemo mi ovo da uradimo. Vaše kolege Nebojša Višković i Ivan Govedarica su prvi promovisali i evo, nakon 5 godina i sami su rekli da Deki samo nastavi tako, bit će to sve super i tako da evo, i hvala i da se zahvalim i sport klubu i kompaniji SBB, zaista prvi su, da kažem, promovisali taj travnati teren i tu priču kompletnu i evo, nakon 5 godina, svih 5 godina su sa nama, zaista moram da kažem, i ako ste vidjeli, teren je brendiran vašim logotipima, tako da eto, nekako drago mi je zbog toga i evo, naredne godine će to biti mnogo veći turnir, pa već sada razmišljamo o narednoj godini u kom formatu i na koji način da organizujemo, jer će biti u više kategorije. Tako da drago mi još nešto moram napomenuti što je ovo bitno. Djeca se već otprilike kod nas sada već imaju mogućnost od 7. godine da igraju na travnatnom terenu, pa tako da neće biti slučaj kao u prethodnim, da kažem, godinama, decenijama, gdje bukvalno sa 15-16 godina 14 naših igrači stanu prvi put na travnatnu podlogu i onda na Wimbledonu uvek imamo nekog manjeg uspeha i tako dalje, ali nadam se da evo, na narednom periodu da mogu besplatno i za naše juniore besplatno su pripreme za Wimbledon, tako da trudimo se da olakšamo i njima i eto, sa svim igračima koji nadam se da eto, od sada već imamo priliku da igramo na travnatnom terenu, mnogo duže, mnogo više u našoj zemlji imamo i nadam se da će biti više uspjeha na Wimbledonu. Nadamo se i mi, podršku našu uvek imate, kao što rekao, vrata su uvek otvorena i ovo je samo jedan početak ove lepe priče. Dejane, hvala još jednom mnogo, to je bio Dejan Vasić, osnivač prvog travnatog terena u Srbiji, u Mačvanskom Prnjavoru. Ukoliko imate vremena, a raspust još uvek traje, onda pođite sa svojim decom i porodicom da obiđete i vidite kako to sve izgleda.